I dobro nam prodošli kanal Srpska posla Gaming u jedan naš novi video. Danas za vas igramo Call of Duty Modern Warfare multiplayer. I evo krećemo odmah lagano ovde. Ovo je Overgrown mapa za sve vas naravno koji su, ako ima vas koji niste igrali ovo. Čisto znate, jedna od mojih omiljenih mapa. Ovde uvek čekamo, masa njih istrčava odavde iz ovih vrata, tako da možete dobro da se namestite. Evo, nećemo kampovati, ajde sad. Idemo. Da vidimo, da očistimo kuću, okej. Okay. Idemo gore, opa! Dobro, neko mi nam je skočio na glavu, nema veze, idemo ponovo. Idemo ponovo, sad ćemo da ponovo da sačekamo, nema li će neko da izađe ili ne. Polako da izvirimo, sad nema nikog. Idemo ponovo unutra, ovoga puta ćemo biti malo prezniji. Polako, polako, op, op, sve je u redu. Ok, sve je čisto za sad. Neko je tu, tu se na sobi i to je to. To je to. Idemo dalje, no sad nema nikog. Evo strike iznad nas, sve je u redu. Da imamo u ovoj kući, obično neko ima. Za sad niko, evo dvojica, op, op, op. Dobre, ubili smo jednog, drugi je pao isto, dobre. Idemo, menjem okvir, idemo lagano sada, da nas ne vide, polako. Da li će neko doći ili neće? Čujemo neku pucnjavu. Ništa, ipak ćemo da izađemo da vidimo šta se dešava. Op, neko nas je pogodio, mislim je u pitanju snajper. Sad ćemo vidimo samo gde je, gde je, gde je. Ne vidim ništa. Op, ponovno si pogodio. Vreme da se sklanjamo. Idemo u kuću. Da vidimo sad malo tu da se oladimo ako neko naiđe odatle. Ne vidim nikog. Ok. Niko ne nailazi. Ajde, idemo. Pustit ćemo. Evo ga. Da je on ide prvi, mi idemo za njim. Ajde ćemo ovuda lagano. Aha, ne vidim nikog. Trčimo gore, sad ćemo da nađemo tog sniperistu. Ova kuća je također obično ume da bude ljudi dosta unutra, da sad nema nikog. E, da vidimo ovde je on negde. Samo da ga nađem. Vidim, evo. To je to. To je to. Op. Znači drugi sniper je ispod. Sad ćemo iza njega da se pobrinemo. Ićemo ipak ovuda. Daćemo bombu. Op. Ne, ne, ne. Neko nailazi. Nema niko. Evo ga. Tako je. Idemo drugi. Op, op. To je to. To je to. Malo sam sporiji nego ranije. S obzirom da su ovu igru dugo, da kažem, davno je bilo kad smo igrali. Ali s obzirom će sad izađe Remaster Edition, tako da ćemo malo da se prisjetimo. Op, neko puca po meni. Vreme da se sklanjamo. Ali na pogrešnu stranu. Zapričao sam se, čekamo da izađe remaster pa ćemo da vidimo kako će izgledati multiplayer, da li će biti ovako intenzivan kao i ovaj, pošto ovo je jedan od najbolje odrađenih multiplayera koje sam igrao, možda čak i do danas. Da se vratimo nazad, da se koncentrišamo, opa, idemo jedan, nema li će još neko slučajno da se pojavi, evo je i drugi. Da li ima još neko? Niko. I pobjeda. Pobjeda. Idemo sada druga mapa, preskočili smo one dosadne ekrane, ako mislite da... Idemo, opa, eksplozija odmah, srećom ostali smo živi. Idemo dalje. Lagano ćemo provjeriti ovdje u kuću, ume da bude, op, kao što sam rekao, lik je pred nas. Preskočili smo one dosadne ekrane učitavanja, tako da smo odmah uskočili u gameplay. Ajmo ovdje da sačekamo da vidimo da li će neko slučajno naiđe, ovo je također dobar štek. Ne, evo ga, saborac ide, da vidimo da ga podržimo, da vidimo da li će ovdje neko da istrči. Niko, sigurno je neko tu iza ćoška, sad ćemo da vidimo samo lagano. Lagano, op, evo ga, to je to. Evo ga snajper, op, op, op. Dobro, idemo ponovo.
Ovdje obično na pijaci ih ima dosta. Evo ga na prijatelj. Aj. Kao što rekao, malo sam skoncentrisan više i na priču. Tako da... Ne znam da li mi se sviđa ovakav tip klipa, gdje je malo, da kažem, je live komentari. Ili ti uživo komentari sa gameplaya. Ali onda malo sam sporiji. I evo ga ispred, tako, samo ti stoji tu u vratima. Idemo dalje, idemo nazad, nekog smo vidjeli ovdje. Evo ga, to je to, to je to. Idemo dalje, op, air strike, da li ćemo preživjeti, bacamo bombu. Evo, da li ćemo ih ubijeno, ništa. Vidimo ovdje, obično ima snajpera s druge strane, tako moramo biti vrlo, vrlo oprezni. Kao što rekoh. Idemo ponovo, da vidimo gdje je taj... E, tu ubili smo jednog, sad ćemo vidimo da ćemo uspjeti ovog drugog da ubijemo. Ovdje je nikog. Evo ga, samo ti tu leži dva puta na istom mestu. Idemo dalje, tamo sigurno ima snajper na drugom kraju hodnika, moramo da budemo brzi. Tako je, ubili smo ga, ali... Kao što rekoh, evo snajpera. Dobro, idemo ponovo. Da. Sad je malo gužva, ujedno i privodimo kraj ovaj video. To je čisto ovako malo da vidi, da se prisjetimo ovog gameplaya. Naravno, hvala vam što pratite naše klipove. Budite naravno u Srpska posla gaming do nekog sljedećeg videa. To je to, javite nam da li vam sviđa ovaj tip videa ili ne. I da završavam. Veliki pozdrav!